nekako povreda zveri. Okej, okay, pa. Zamolio bih režiju samo da pusti ove slike da zajedno sa mnom pogledate u kakvom stanju živi jedna naša porodica u Borskom kraju. Sa njama je i majka te porodice koja sedi upravo do našeg predsjednika Boško Obradovića, gospođa Lenče Čakulovska Milano. Inače, to majka je jedna od moje učenice, kojoj je suprug, to je glava porodice, preminuo u septembru mesecu, a koja je pre 4 godine izgorela kuća. Šta mislite, da li je iko iz opštine došao da vidi gde ovi ljudi žive? Da li ih je posetio i pitao da li imaju šta da jedu, čime da se hrane? Ljudi 4 godine nemaju struju. Zamislite u 21. veku da vi nemate struju. Dveri su, zajedno sa našom braćom iz srpske dijaspore iz Kanade, uspele da pomognu ovoj porodici i ne samo sa njima, ovim putem se zahvaljujem svim sugrađanima, našim saborcima, uspeli da im obezbede i ogrev i potrebe za bebu. Inače se baš na samita rodilo dete, što za nas koji verujemo znamo da je to Božji znak i Božji promisao. Takvih porodica ljudi ima mnogo. Postoji jedna Srbija koju mi vidimo i postoji Srbija koju možete svaki dan da čujete i u Vučićevom izlaganju i ostalima. Te dve Srbije po meni se ne idu dajno. Jedna je realna Srbija, a druga je Srbija u njihovom glavi. Žadno naš premijer priča i BDP-o. Sami znate šta možete da kupite za 1000 dinara. Da li možete da napunite jednu kesu? Ja ću vam se dalje obratiti kao i nastavnik. Čuli ste da se ispred Srpske napredne stranke kandidovao gospodin Vučić. Ja sam učali s mojim prijateljem rekao da, od cele te jake stranke, pa jedino on ima kupljenu diplomu. Oni svi ostali u kupljenu diplomu. Jedino on izašao, oni drugog nemaju. Ovo je zaista jedno poniženje. Bio sam 2,5 godine direktor tehničke škole i samo mogu da kažem da nemate čega da se plašite. Ja vam se ovom prvom prilikom i zahvaljam što ste skupili hrabrost da dođete ovde, jer zaista više nema čega da se plaši. Ovo je više došao krajnji moment i zadnji je čas. A zadnji je čas zbog vaše dece. Pogledajte sutra vašu decu i kažete, da će da se plašimo od Blagojevska Skotskog. Direktor RTB-a koji je non stop pijan u 70. godini, ode na posao i upiša se. Jer to budućnost u kojoj mi verujemo. Ne. Budućnost ova deca koju vidite ovde. I sutra je treba pogledati tu decu u glavu, pogledati u lice. I reći da, tvoj otac se plaši od nekog penzionera od 70 godina, koji ima penziju pa mu je malo hoće još i platu, a koliko naše dece čekaju na birovu. Sa mnom su i moji učenici. Da li njihova diploma sada trenutno nešto reći? Ja ću vam reći da za 2,5 godine obilazili smo pragove i zamenika direktora i direktora. Sa mnom je ovdje i predsjednik Saveta roditelja kojima sve to može posvjedočiti. Evo ovdje gospodin gore, Slaviša Balanović, da sve ove reči jesu istina. Nisu hteli da nas udostoje ni jedno da nas prime, a tražili smo, znate šta? 5000 dinara stipendiju po razredu. Evo mi je ruleta, nisam ga vidio sad. Drugi, znači nije za par boda mu je palo da bude učenik generacije. Mi smo uveli da se učenik generacije nagrađuje laptopom, drugi tabletom, treći digitalni fotoaparatom. Ja bih pozvao predstavnike medija, nijedan medij u Boru nije došao to da isprati. Iako smo uredno sve zvali, to više nije mesto u Srbiji. Biti dobar i biti pozitivan. Evo, pokazujem. Ovo zaista nije namešteno, nego jedna spontana i hvala Vuleta što si došao da ispoštuješ ovaj skup. A kažem, direktor RTB-a nije se udostojio ni bilo koji od njegovih zamenika da primi bilo kog od našeg učenika i da najbolje učenika u razredu. A iz Vuletine generacije su izašli najbolji rudari da primi da zaposli. To nije budućnost u kojoj mi verujemo. Oni jesu budućnost u kojoj svi zajedno trebamo da verujemo. I na samom kraju, da ne dužim, ja mogu da pričam 45 minuta, ali ima i drugi govornika posle mene. Zašto podržavam kandidaturu ovog čovjeka ovde koji je zajedno s nama, Boško Obradović? Danas ko je bio s nama mogao je da vidi. Ja Boška nisam vodio u skupe hotela.
Boško je prvo došao da vidi RTB, živu kucaricu cele Srbije, nisu mu dali da se obrati, iako je gospodin Marko Bedrović, koga vrlo dobro znamo, kačio na drugoj ogradi, koja nije njegovo vlasništvo, uredno je došlo obezbeđenje da nas udalje od kafije. Tu kapiju su uradili moj deda i moj otac, nema prava niko da mu udalje odatle. Mi nismo ušli unutra, nego smo stajali van. Boško je dao izjavu za konferenciju, probao sam ga na Buljaku, gde sam radio 5 godina, kao diplomirani inženjer elektrotehnike. Ovo nije samo moja priča, ovo je priča mnogih koji ovde sede, koji imaju diplome, ali verovatno stoje kući da se roditelji pohvale kad dođu komšije na kafu. Probao sam ga kroz pijaci da vidi gde žive i rade ljudi koji su od mojih svih uspešnih privatizacija ostali na ulici i na zelenu pijacu i da vidi gde naši ljudi kupuju i prodaju na rizli. To je budućnost u kojoj verujemo. To nije budućnost u kojoj ja verujem. A zašto verujemo ovo gospodinu Bošku Obradoviću? Šta ću vam reći? Razne su priče, on je obrazovan, pa on je elokventan, pa dobro bio je maneken i onaj Boris Tadić, ali ja ne vidim da nešto dobro radi za Srbiju. Ja ću samo jednu anegdotu da mi ispričam. Imali smo sabor u jednom našem manastiru, Boško je uradio nešto što je meni fasciniralo. Sačekao je da svako od nas, iako smo mi borani kasnili, da dođe da se isprati, da se pozdravi sa svakim od nas. To je prvi dekret na kojem je kupio. Onda smo na zajedničkoj večeri, naravno, pomolili se, po starom srpskom običaju večerali. Gospodin Boško Obradović je uzao i zajedno sa svima nama skupljao tanjire i nosio u kantinu. E, to je predsednik kome ja verujem. I dogod bude takav, imaće moje poverenje i moje porodice. Za druge ne. Iskreno želim da se nikad ne menja, da ostane takav kakav jeste, dosledan i mi moramo pobediti, jer ovi nemaju šanse. To je budućnost koja verujem. Hvala.